Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Bilo od 2 metra. Iz... Ko vas služi da vidimo? Da vidimo ko obično, to služi. Ova služi Tihomir Tepić, Tihomir vidite. Tihomir danas radi ovaj drugu smenu ovde. Završio je sa snimanjem, tako da ovaj, on je našao još jedan izvor svojih prihoda i mogu da vam kažem da mu odlično ide. Super, kako kuva, može da se oženi. Da vidimo kako vi izgledate iz profila, da li se vide... Ovaj, opa, to je baš lepo. Jeste vi zadovoljni vašim profilom? Jel treba da budem zadovoljni? Pa da vidimo još jednom. Da. Kažete da treba. Ja mogu ja da dodam nešto? Naravno. Ja moram dodam da Ana Sević i u kućnoj varijanti nosi štikle. A znate li zašto? Zašto? Ne može da upali svetlo na štikle. Nemoj da te poljubim sad u čelo. Samo molim vas, snimite piće koje Ana Sević pije redovno u pauzama između svih snimanja. Ona to apsolutno pije. I to objašnjava svu njenu ja to apsolutno. Apsolutno apsorbuje i apsolutno vrcka. Ana Sević. Koliko prodajete vi tu flašu? Ne. Dajte da vidimo te usne. Koliko? Te usne. Ajde kao poljubi. Jesu to tvoje usne cele ili nisu? Cele su moje. Pošto gornja? Akcija, aukcija. Pošto je gornja? Ko da više, ajde. Ma ne morate Mitroviću, se... Mitroviću, pošto je platila ovu gornju usnu? A ne znam, kako ide, konj da više, kako? Mora aukcija da se ovaj napravi i onda ćemo vidjeti koliko košta. Najniža jedinstvena ponuda. Ko treba za Grand Show, koliko je Ana Sević platila gornju, a koliko donju? Naopak. Usno. A šta smo mislili? Znači, naopak. I tako. Ja sam ti kupila, znaš da sam ti kupila na skafu da ti donesem i zaboravila sam. A znači, ne znam koja, ste bio bi Ana Sević. Ta suknja ti se, ta haljina ti se baš podiže. Ne podiže se, nego vidite ovako. Ovako je od kože, a ovako se sija, vidiš? Ovako se sija, a ovako se ne sija. A ja ne želim da se sija. Znači, hit. Mene sad je Marija Kako ste idemo? Vi? Mi dobro, evo, čekaj, idemo šta Tihomir Tepić radi. Tihomir, on sad briše čaše. Šta imaš u torbi, Tihomire? Telefone bakšiš. I... Daj da vidim, pokaži. Ti normalan, bre, čovjek. Ajde, pokaži. Pa vozi, Miško. Mm. Šta ti ko mi nosi u torbi? Ivana Vukovića u mini pakovanju. To je nemoguće. Meni je super. Jeste super. Meni je super. Pogotovo kad ide ja sam. Zašto žvaćeš ovako na snimanju? A čekaj, a da, će pre nego što izađe. Pa snima se. Nemiran sam. Ne znam gde ću s jezikom. Pa ima ovde mnogo žena, mogo bi negde da ga upotrebiš. Ovaj... To neki skup sad? Nije skup sad, nije. Ovo sam dobio od drugarice. Lažno. Drugarice? Od koga je dobio? Ukrao je. Ukrao. Ustrele mi dušu noći.